Sigurno ste primetili onda koliko smo mi tamo na vlasti. Mislim na tužilaštvo i mislim na sud. Koliko smo mi samo tamo na vlasti? Pa nismo uopšte. Nismo uopšte i potpuno je poznato svima u ovoj zemlji da su i u tužilaštvu i u sudovima većinom i danas kadrovi onih Đilasa, Jeremića, Tadića i ostalih koji su te ljude birali, očigledno sa ciljem da im i dan danas budu verni. Jer ja ne mogu da razumem drugačiji razlog za odnos koji imamo od strane tih, kako kažete, grana vlasti, samo očigledno ne naše vlasti, prema pojavama koje su nama apsolutno neprihvatljive. I ne samo nama, ja verujem svakome pristojnom, razumnom u ovoj zemlji, apsolutno neprihvatljive. Da se niko ne nađe pozvan, a trebalo bi da je pozvan samim tim što je recimo u nekom tužiloštu, da reaguje kada se na mala vrata, kako je to neko rekao, ali ne incidentom, nego očiglednim planom, fašizam u ovoj zemlji uspostavlja. Kada se ovde fašističke falange skupljaju pred ulazom u Narodnu skupštinu, da zlostavljaju, napadaju, pokušaju da ubiju narodnog poslanika. I da za to nikakve odgovornosti nema. Dakle, jedino što je nenormalno, pošto je rečeno da je ovde nešto nenormalno, jeste da se na to pravimo slepi, gluvi i naivni. Da ne vidimo te pojave i da posle još neko sebi da za pravo, a to su radili i Đilasi, i Marinike i svi ostali, da pokušaju te stvari da relativizuju i pravdaju. I da to kao predstave nečim normalnim, lepim, pristojnim i potpuno prihvatljivim. Čime prihvatljivim? Iz kog razloga prihvatljivim? Zato što to rade onim ljudima koji im politički ne pripadaju, već otvoreno te ljude, poput Marijana Rističevića ili bilo kog poslanika koji čini većinu. Ali ne samo većinu, ne misle oni ništa lepše bolje ni o vama, da se ne lažemo. Da mogu da pokušaju da ubiju. I to sad treba da bude lepo, normalno i demokratski. Pa nije. Hvala. Dakle, demokratija, završavam, je sve suprotno od toga, protiv toga. Danas mi protestujemo, a pošto sam primetio i sklonost da se od toga prave neke šale, pošalice, vicevi, nama tu apsolutno ništa nije smešno. Kao što nam nije smešno pitanje dijaloga, odnosa prema Narodnoj skupštini, odnosa prema toj demokratiji. Ovo je pitanje odnosa prema državi. Hoćemo li Srbiju koja je demokratska ili Srbiju koja je fašistička? U tom pitanju apsolutno ništa smešno nema. O tom pitanju može da se odnosi odgovorno, onako kako to danas rade Aleksandar Martinović i Sandra Božić, ili neodgovorno. Pa svako nek sam izabere na kojoj strani misli da vrednostno pripada. Na tu sam tezu koja je dolazila s vaše strane, ja odgovarao, da je to u tužilaštvu i to u sudu naša vlast. Pa nije. I ako na kraju razumete da nije, onda se mi na samom kraju slažemo oko nečega što bi trebalo da je bilo jasno na samom početku. Dakle, apsolutno ništa tu naše nema i nikad se nismo postavljali tako da mi tražimo da ima nešto što je naše, ne znam, stranačko ili bilo kako, lično, privatno. Nas to ne zanima. Nas to ne zanima, ali ne prihvatamo tezu i tu vam ništa ne zameram. Da što tamo očigledno ima mnogo toga rđevog, treba da bude naš teret. Mi u tome nismo učestvovali i kao što vidite, ti ljudi očigledno se trude da stvari rade na način koji je na štetu, ajde nama, ali na štetu ovoj državi. I to je ono što je problem u celoj priči. Ono što je nama neprihvatljiva teza je da tu postoji bilo kakva jednakost i bilo šta isto između bivšeg režima i nas. Dakle, još jednom, nađite primer, kogod hoće, nek se seti, da je bilo ko s naše strane radio ovo što oni rade danas. Što rade sve ovo vreme. Da li se iko seća da smo mi uzeli pa zabranili bilo čijim poslanicima da na svoj posao dođu, da uđu u salu Narodne skupštine i da ovde govore ili glasaju. Pa nikada niko neće moći da se seti takvog primjera, takvog primjera nema. Kao što to nismo radili ni narodnim poslanicima iz vaše stranke ili poslaničke grupe, tako nismo radili apsolutno nikome drugom. Nama to na pamet ne pada, nas to ne zanima. Ali kad se tako nešto dešava, a kao što vidite to rade pod direktnom nalogu Dragana Đilasa, ovi njegovi dveraši, fašisti, kad se tako nešto dešava, pa valjda svako kome iskreno do demokratije stalo, može samo da kaže, ljudi, ovo je neprihvatljivo. Ljudi, ovo ovako ne može. Ako ćemo da pričamo o demokratiji, ovo apsolutno u obzir ne dolazi. Ne da se to pravda, ne da se to relativizuje,
ne da se ide na neke izmišljotine, ma Marijan Rističević je nož držao, kakav nož? Nož koji izgleda kao polovina priveska s jedne strane ruke, polovina priveska s druge strane ruke, privezak od ključeva. Toliko besmislene, očigledne laži, da bi šta, opravdali pokušaj ubistva. I to su radili oni koji su te dveraše poslali, ali i njihovi mediji, koji su trubili ceo dan juče, da je Marijan Rističević, zamislite, držao nož. Hvala. To su laži najobičnije. Završavam, gospodine predsedavajući, za te laži najobičnije. Ne samo narodnom poslaniku, kog su pokušali da ubiju. Celoj Srbiji duguju izvinjenje svi oni. A tužilaštvo duguje da reaguje, da radi svoj posao. Ili ćemo da zaštitimo zakon, ili ćemo da zaštitimo institucije i da zaštitimo demokratiju u ovoj zemlji. Ili ćemo da se bacimo u ralje tih fašista, a ja mislim da niko od nas koji sada sedimo u ovoj sali ovde ne želi da to bude opcija koja će da prevagne na kraju. Ja stvarno iskreno ne razumem šta vam je u cele ovoj situaciji zabavno. Pa da pokušavate i dalje da se šalite i pokušavate, ne znam šta, nekim ličnim napomenama da ovo učinite zanimljivim. Ništa ovde nema ni zabavno, ni smešno, ništa u čemu bi trebalo da uživamo dok ovim stvarima razgovaram. To je prva stvar. Druga stvar, što se tiče policije. Policija je juče reagovala, ne čekajući da se neko sa bilo koje strane u ovoj sali seti da nešto kaže. Policija je juče reagovala odmah nakon što se desilo ono što se desilo i ako to neko još uvek nije video, ne verujem da toliko ne pratite vesti, 15 učesnika tog skupa je zaista završilo u policiji. I videli ste ili niste videli, ako ste rešili da niste videli, da je među njima bilo kojekakvog divnog sveta, da je bilo dobrih šampiona ljudskih prava, jedan sa 13 godina robije zbog dilovanja droge, to je doveo ovde onaj fašista Đilasov Boško Obradović, bilo ih je još nekoliko sa po par godina, čini mi se 3 ili 4, takođe robije već overene i odrađene, što za razbojništvo, što za nanošenje teških povreda, dakle sve sam divni, pošteni, fini svet. Ali to vam je pokazatelj da su notorni kriminalci, da su banditi najobičniji, da su razbojnici. Ti ljudi koji su sebi dali za pravo da urade ono što se dogodilo pre 2 dana. Da napadnu mučki, u hordi, u čoporu, kako je rečeno i tačno je rečeno, Marijana Rističevića, obore ga na pod, izgaze ga, glavom mu raskrvare. A onda to da posle u svojim medijima predstave kao neko gurkanje, incident, neki i tu je možda malo nekome pocepan sako i ništa više. Pa kad su videli da laž neće proći, onda su krenuli da je brane još gorim lažima. Kriv je sam Marijan Rističević, on je njih isprovocirao, on je njima nečime pretio. I sve se to dogodilo. I kad se neko na tu priču zabavlja, ja to prosto ne razumem. Tu apsolutno ništa lepo, ništa zabavno nema. I tačno se zna ko je šta uradio, a ko nije. Ono na šta mi reagujemo danas je taj nedostatak urađenog posla od strane tužilaštva. I još jednom, ne može apsolutno niko u ovoj zemlji da kaže da je to tužilaštvo u bilo kom smislu naše. Dakle, oni koji ne rade posao u ovoj situaciji, nek se to dobro zna i dobro razume, rade apsolutno, direktno, neposredno, u suprotnosti sa onim što mi kao poruku šaljemo sve vreme. Mi kažemo to je neprihvatljivo. Mi kažemo to je napad na demokratiju. Mi kažemo to je napad na državu. Hvala. I mi pozivamo ne samo narodne poslanike, koliko god nas voleli ili ne voleli, da se prema tome odrede. Mi pozivamo i vajne borce za ljudska prava i nezavisne institucije i nevladine organizacije i sve one koji su prvi da nešto viknu protiv Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Kažite sada, opredelite se i odredite se vi. Je li to demokratija, jesu to ljudska prava? Hvala, ovo što su hvala kolega Orlić. Đilasovi falangisti, završavam, uradili pre neki dan, a što su potom pokušali da opravdaju. Hvala. Da ne očekujem previše, što mislim da svaki čovek pristojan treba da kaže svoj sud i svoj stav o tom pitanju. Da u Republičkoj izbornoj komisiji, koja valjda donosi odluke da li nešto hoće ili neće da prihvati, Srpska napredna stranka većinu nema. Nije imala ni na prethodnim izborima, ni na izborima pre toga. Ako neko nije znao, mada sumnjam da može da ne zna, može samo da zažmuri malo na tom činjenicom, pa na to je danas podsjetio i Aleksandar Martinović, koji, primetit ćete, ne učestvuje ni u kakvim cirkusima ili kako ste to već nazvali, ozbiljan čovek. A ovo su još jednom i suviše ozbiljne stvari da bismo o njima govorili na način na koji se to uporno radi. Ti ljudi,
Dakle, mislim na ove ekstremiste koji su dobrano ušli u otvoreno pokazivanje fašizma. Zaista su tokom ovog saziva u ovoj Narodnoj skupštini, ali ne samo u njoj, pokazali svašta, što je možda vama kao i nama bilo nezamislivo, neprihvatljivo, što se ne sećamo da je ikada postojalo u prethodnim sazivima, u istoriji višestranačja, ako hoćete, ovoj modernoj. Ali da se oko jedne stvari razumemo, pogrešno je posle toga reći, i to se sada razbija o glavu, kome? Sem Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. I nama koji sedimo tu. To je poruka. To je poruka. Poruka koju ja ponavljam, evo, treći ili četvrti put uzastopce. To je poruka. O glavi su radili pre dva dana, neposredno pred ulazom ovim, Marijanu Rističeviću. A kojim je osnovna meta, kojim je non-stop na nišanu? Na nišanu koji su u stanju i otvoreno da mu upere u grudi. To je Aleksandar Vučić. To ne rade drugim političkim liderima. Čijoj deci prete ubistvom i ostalim gadostima, sećate se svega toga, svi ste sve čuli o tome. I silovanjem i klanjem i ostalim najmorbidnijim, najodvratnijim mogućim stvarima na ovom svetu. Njegovoj deci. I da se ne lažemo oko toga, to su njihove osnovne mete. I zbog toga udaraju tako kako udaraju, zbog toga hajke u njihovim medijima, zbog toga besomučne kampanje i pokušaju da izazovu što je moguće veće zlo u ovoj zemlji. Hvala. Dakle, ako neko trpi, završavam, gospodine predsedavajući, pa zna se, potpuno je jasno ko u ovoj zemlji trpi. Ali, primetite da mi sa svoje strane na to nikada ne kukamo. Kao što nikad niste videli Aleksandra Vučića da poput Đilasa na 3-4 sat snimaj me, roni suze i žali nad svojom sudbinom. Uvek je bio u stanju da stisne zube i da se bori dalje, zato što znamo zašto se borimo, zato što ne dozvoljavamo da nas bilo šta u tome omete. I to je najveća kazna zlikovcima koji pokušavaju sve vreme da poštene ljude uzdrmaju. Ono što ste rekli malo pre, to je bilo tačno. Najugroženija ovde je sama Srbija. Ako dozvolimo takvima, najgorima od najgorih, da im ovo uspe, da im ovo prođe, da nam fašizam u državi uvedu, onda nije bitno ko će od nas propasti pojedinačno. U tom slučaju uništena je sama država, uništena je njena bilo kakva budućnost i deca o kojoj često govorimo, sva deca Srbije, svi će biti podjednako žrtvi i propast će biti zajednička. Cenim i završit ću na sličan način. Dakle, ako pričamo o izbornoj atmosferi, ako pričamo o našem stavu, kako treba da se ponašamo svi zajedno, svako može da bude 100% siguran. Naša je želja i naš je interes da u periodu do izbora, pa i nakon izbora, bez ikakve razlike, se ova zemlja bavi pametnim stvarima i temama koje su od zajedničkog interesa. Dakle, da pričamo o ekonomiji, da pričamo o tome šta ćemo sve dobro zajednički da napravimo i u periodu koji tek dolazi. To su stvari koje se tiču svakog građanina i njegovog životnog standarda, ali i kvaliteta puteva koje koristi i kanalizacije koju treba da ima. To se tiče i prilike da mu se deca zaposle sutra. To se tiče i pitanja kako vidimo Srbiju za 5, 10, 15 godina, da li smo u stanju, a pokazali smo mi da jesmo, da je činimo samo boljom i uspešnijom iz godine u godinu. To su stvari koje su po našem ukusu, ako tako neko hoće da pita. Ali i da ukazujemo na opasnosti i da govorimo da nije prihvatljivo, da apsolutno ne dolazi u obzir da ova država pada u kandže fašista, da je oni dalje dodatno truju svojim lažima. Kako lažima o tome da je Marijan Rističević nekom pretio nožem, što se nikada nije desilo, i ostalim lažima iz one kuhinje, kokoške iz Morovića i tako dalje. Tako i ovim lažima koje pokušavaju danas da prodaju u jednoj neverovatnoj kampanji pokušaja da sami sebe pravdaju i predstave kao neke žrtve. Ali znate šta da sad govori Boško Obradović tamo ispred Narodne skupštine? Da on protestuje, znate zašto? Zato što je uhvatio jednu lažnu vest, jednu notornu neistinu koju su objavili Đilasovi mediji danas, da je navodno Aleksandar Vučić kazao da će konačno rešenje za Kosovo i Metohiju, koje ćemo mi da donesemo, da bude nezavisno Kosovo na celoj svojoj teritoriji. Dakle, laž najobičnija i falsifikat najobičniji. Uzeli su deo izjave Aleksandra Vučića od prošle godine. Slobodno vi vičite, slobodno dobacujte, znam da vam ništa nije to važno, ali ja pričam o ovima koji slušaju. Dakle, u koje je Aleksandar Vučić zapravo rekao, zbog toga što su sabotirali, zbog toga što su pokušavali na sve moguće načine da unište napore države Srbije, napore koji su išli u smeru da se napravi jedno trajno i održivo rešenje na Kosovu i Metohiji sa kojim će moći da žive i Srbi i Albanci.
Svi oni koji su iz Srbije u toj hajci učestvovali, a učestvovali su ovi Đilasi, Dveraši i ostali, svi oni vode ka samo jednom cilju. I njihov je cilj, i cilj oni koji nisu prijatelji Srbije, da se napravi rešenje koje neće biti kompromisno, nego će biti ono što oni žele, čemu se oni nadaju, a to je da im Kosovo bude takozvana nezavisna država na celoj svojoj teritoriji. Hvala. Dakle, to je, završavam rečenicu, gospodine predsedavajući, a vi se slobodno smejte. Ako vam je današnji dan smešan, to je vaša stvar. Dakle, i to je cela i kompletna istina. I sada to, ovi Đilasovi fašisti, pokušavaju da iskoriste kao neko opravdanje za ono što danas rade i kao razlog da dobiju simpatije bilo koga u ovoj zemlji. Bojim se da od toga neće biti ništa iz jednog jedinog razloga. Građani ove zemlje ne simpatišu, pa samim tim ne mogu ni da pokažu razumevanje za fašiste. Ne mogu da sažaljevaju fašiste, ne mogu da se sa njima identifikuju. Mi smo uvek bili slobodarski narod, narod ponosa na svoju antifašističku tradiciju i baš zbog toga ne prolaze podmukli pokušaj ni Boška Obradovića, ni Dragana Đilasa, ni njima sličnih. Ja mislim da je to u ovoj zemlji apsolutno svakome jasno. Dobro, znači ako je to sav odgovor na ove laži i podmetanja koji pokušavaju da stave usta Aleksandru Vučiću, kako ja to onda mogu da shvatim do kao pokušaj da se u toj kampanji nekome pridruži? Ja zaista ne razumem. Dakle, u danu kada pričam o tome da su kolegu isprebijali, glavom mu razbili, pokušali da ga ubiju. U danu kada pričamo da su pokušali da slažu, da je on nekome nožem pretio. U danu kada pričamo o tome da monstruoznu kampanju ponovo vode protiv Aleksandra Vučića i članova njegove porodice. Da kao odgovor dobijemo šta? Mi smo izgleda krivi za sve to što se dešava, mi smo to izgleda sve zaslužili. A bojim se da neće biti. I kogod pokušava da nas sa bivšim režimom u tome izjednači, ja mislim da samo strašno greši. Nikada neće biti isti oni koji institucije čuvaju sa onima koji su institucije rušili. I ovu skupštinu između ostalog palili, što je više nego dobro poznato svima. Nikada neće biti isti oni koji za svačiju decu rade. I svako dete pokušavaju da svakome da obezbede bolju budućnost. Sa onima koji besomučno napadaju decu Aleksandra Vučića, druge članove njegove porodice ili decu bilo koga ko se politički nalazi na strani Srpske napredne stranke ili parlamentarne većine. Nikakve tu jednakosti nema. I to niko neće moći da izvede koliko god se trudio i šta god rekao. Na samom kraju nikada neće biti jednaki. Oni koji brane demokratiju u ovoj zemlji, što danas rade ljudi i kolege vaše, koje bi zbog toga trebalo da poštujete, uvažite makar. Dakle, oni koji su pokazali da su spremni da se za tu demokratiju bore. Sa fašistima i drivcima najobičnijim, sa 13 godina robije zbog dilovanja deci naše. Tu nikakve jednakosti nema, nikada je neće biti. Zato što Srbija shvata da je tu razlika ogromna. Zato u ovoj zemlji ja cenim i tog 21. juna, koliko god se neko oko tog datuma brinu. Može da pobedi samo politika Aleksandra Vučića, lista koju on predvodi i ovaj put. Između ostalog, jer obezbeđuje tu budućnost za svu decu Srbije. Ali zbog notorne činjenice. Jedino je ta lista, ta politika i taj čovek, imenom i prezimom Aleksandar Vučić, brana da ovi fašisti, da ovi banditi ponovo dođu na vlast u Srbiji. Koliko god neko ima visoko mišljenje o sebi, drugi mu brana nisu, zna se ko jeste. Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, zapamtite to dobro.